Vincent van Gogh, Pisma bratu. San Remi, 19. jun 1889. Najzad imam jedan pejzaž sa maslinama i novu studiju zvezdanog neba. Mada nisam video ni Gogenova ni Bernarova poslednja platna, prilično sam uveren da su ove dve studije koje ti pominjem paralelne u osjećanju. Kada malo kasnije budeš video te dve studije, kao i studiju Bršljena, one će ti možda bolje nego reči stvoriti predstavu o stvarima o kojima smo Gogen, Bernard i ja ponekad razgovarali i o kojima smo mnogo razmišljali. To nije povratak romantizmu ili religioznim idejama, ne. Međutim, ako se pođe od načina na koji je to radio Delacroix, više nego što to izgleda, od boje i jednog proizvoljnijeg crteža nego što je tačno stvarno naslikanog predmeta, suština prirode može se jasnije izraziti nego predgrađe i krčme Pariza. Nastojali bismo da i ljudska bića slikamo vedrije i prečišćenije nego što je to činio Domije, ali naravno sledeći Domijea u crtežu. Postojalo to ili ne, možemo da ga ostavimo po strani, ali verujemo da se priroda prostire iza Senuena. Možda smo čak i dok čitamo Zolu ganuti zvukom čistog francuskog, na primer, Renanovog. Gogen, Bernard i ja ćemo možda tu da se zaustavimo i nećemo pobediti, ali nećemo ni biti pobeđeni. Možda nismo ovde zbog jednog ili drugog, već samo da bismo pružili utehu ili utrli put ka slikarstvu koje će pružiti još veću utehu. Ono što bi mi jako prijelo da čitam ovde s vremena na vreme jeste jedan Šekspir. Može da se kupi za jedan šiling. Dick's Shilling Shakespeare izdanje koje je kompletno. Ima raznih izdanja i ne verujem da su ona jeftinija nešto izmenjena u odnosu na skupa. U svakom slučaju neću neko koje bi koštalo više od 3 franka.